Sve više se priča o mogućim simpatijama između Luke i Maje Marinković. Dačo Virjević, poznati komentator i analitičar situacije i sveta realitija, podelio je svoje saznanja i mišljenja o ovom intrigantnom odnosu. Prema njegovim rečima, i sami učesnici realitija su došli do sličnih zaključaka, što dodatno potkriva spekulacije o potencijalnoj romantičnoj vezi između Luke i Maje. Milena Kačavenda je bila ubeđena da Maja može da smuva Luku, dok je Vanja Živić sigurna da Luka nikada ne bi prevario Aneli Ahmić. Oni sami zaključuju, rekao je Dača. Bilo bi najjače da joj ga Maja skine, da joj se Aneli u život, rekla je Kačavenda. Nema trika, istakla je Vanja. Ne da se spanđa sa njim, nego da ga malo zavede, čisto da se sprda, rekla je Milena. Ma znam, nego neće on, jer će i Aneli ući, dodala je Vanja.